пиво дунтирну тора. Я бельгийский, и так, но я хотела вам... Значит, когда ова посета делегации Челябинске области из Русской Федерации je jedna u nizu, da kažem, jesenjih poseta ruskih privrednika i to mi jednom rečju nazivamo, u stvari jednom sintagmom, prezentacija ruske privrede u Srbiji. Konkretno ova poseta Čeljabinske oblasti usledila je dve nedelje posle posete delegacije Penzenske oblasti, koja je takođe gostovala ovde i imala je sastanke sa privrednicima, a već za dve nedelje, to je sredinom oktobra tačnije, očekujemo i posetu delegacije Smolenske oblasti. Konkretno ova poseta se organizuje pre svega uz podršku trgovinskog predstavništva Rusije u Beogradu, to je njihova inicijativa, tačnije njima se obratilo rukovodstvo Čeljabinske oblasti, a mi smo uz podršku regionalnih komora organizovali forume i susrete sa privrednicima. Utorak je bio sastanak zvanični forum u Beogradu, juče u Privrednoj komori Vojvodine i danas u regionalnoj privrednoj komori Subotica. Verovatno ste dobili sastav delegacije, to su različiti profili, zavisno od interesa, mnogi su već bili, to će reći gospodin Vorobjov, ali mislim da će biti zadovoljni kontaktima, jer bilo je kontakata i u turističkoj oblasti, znači sa predstavnicima turističkih organizacija, sa predstavnicima zdravstvenih ustanova, to jest zdravstvenog medicinskog turizma, kako to oni kažu. Čak je u Beogradu bila i direktorka specijalne bolnice iz Soko Banje. Tako, juče je takođe bilo konkretnih kontakata i nadamo se da će to i danas. Ja ću njemu dati reč da vam malo nešto više kaže o sastavu delegacije, samo hoću da kažem da nam sad prosto do nekog sredine novembra sledi veliki broj događaja sa Ruskom Federacijom, znači početkom oktobra, od 3. do 7. oktobra, imamo dane Moskve u Beogradu. Što se tiče privrednog aspekta, 4. oktobra se održava poslovni forum u Sava centru, a ostalo su događaj kulturnog karaktera i mislim da će biti koncerata, filmskih manifestacija itd. Sredinom oktobra pretpostavljamo da će posetu ruskog premijera pratiti i određena delegacija privrednika i verovatno će tada biti organizovan i poslovni forum i poslovni savet između dveju komora, Komore Ruske Federacije i Privredne komore Srbije. To je to za početak, a sada bih ja dala reč gospodinu Vorobjovu. Gospodin Vorobjov je rukovodilac za međunarodne i regionalne projekte i on je u stvari, da kažem, entuzijasta, inicijator tih bilateralnih privrednih kontakata. On je već drugi put u našoj zemlji, čak se sprema, s obzirom da su uspešni kontakti, da se to realizuje i sledeći put i ako se slažete daću njemu reč. Добрый день, уважаемые коллеги. Добрый день, поштованные коллеги. Хочу сказать от себя, что мы уже третий день на вашей гостеприимной сербской земле. Мы с вами третий день находимся вот в вашей гостолюбивой земле. Вчера мы были в городе Новый Сад. Juče smo posetili Novi Sad. I сегодня у нас в группе компании придется, на обратном пути в Новый Сад заехать, потому что вчера мы не успели. Были предприниматели из города Рума, если я не ошибаюсь. Да. И вот сегодня они нас на обратном пути перехватят. И речь пойдет о контактах и дальнейшем сотрудничестве между предпринимателями из города Рума и города Челябинска. Hoću vam kažem koliko su bili uspešni juče kontakti, da se nisu čak mogli juče ni da završe, pa je dovoljno da danas po povratku iz Subotice isto svratimo u Novi Sad, gde će doći delegacija iz privrednici iz Rume za dodatne razgovore sa predstavnicima iz naše delegacije. Da, ja znam što u gradu Ruma
хорошее предприятие есть, которое выпускает оборудование для охлаждения продуктов питания, которое как раз подходит для компании Optimum для дальнейшего закупа, я так понимаю, оборудования. Tu je konkretno reč o kompaniji Frigožika, da? Da, da, da. Da, da i ovaj, tu je, mi smo mogli ovaj, upoznati da oni imaju odličnu opremu za rashlađivanje i zamrzivanje voća i mislim da će oni biti odlični partneri za predstavnike naše kompanije Optimum koji su u sastavu delegacije Čeljabinske oblasti. Mogu сказать, što вот это бизнес-миссия на вторая за полтора года. Ovo je već druga poslovna misija za za godinu i po dana. В том году мы приезжали перед майскими праздниками, группа была немножко побольше, нас было 16 человек. Prvi put smo bili prošle godine, negde u oči majskih praznika, bila je nešto veća delegacija, brojala je oko 16 članova. Поездка наша завершилась тем, что предприятие Челябинской области по космомашиностроению, по производству медицинского оборудования и оборудования для ветеринарии заключили контракты на сегодняшний день, очень успешно работают со своими сербскими коллегами. Mogu da vam kažem prema nekim preliminarnim rezultatima, ne preliminarnim, već su u procesu realizacije od prethodne posete, da je došlo do konkretnih kontakata i dogovora u oblasti mašinogradnje i u oblasti medicinske opreme i opreme za veterinarsku delatnost. Вообще такие бизнес-миссии направлены на возрождение производственных связей, совместных проектов, которые были утрачены 25 лет назад. И вообще эти послужные миссии имеют за цель обновление послужных контактов, просто препорот послужных связей между Сербией и Россией, которые су на неких особенно регионах, koji su na neki način bili ili izgubljeni ili su malo splasnuli u zadnjih 25 godina. Praktika pokazuje što takve pojezke ne vastrebovane i ja nadjeju što u budućem mi vidim grupu srpskih tovarića na našoj rasijskoj Čeljabinskoj zemlji. Mislim da su ovakve misije veoma korisne, uzajemno korisne, tako da se ja nadam da ćemo u narodnom periodu uskoro imati priliku da ugostimo i da se malo više družimo i sa predstavnicima privrednika iz Srbije. Obe biznes misije bile podgotovljene kako Turkmenistanom Rusijske federacije, tako i privredne komore Republike Srbije. Obe poslovne misije bile su pripremljene i realizovane uz podršku trgovinskog predstavnika Rusije u Beogradu i privredne komore Srbije. Поэтому хочется отметить высокий уровень подготовки. И хотел бы ovom prilikom да им zahvalim и да istaknem veoma visok nivo pripreme. В принципе, будем очень рады, если вы с обратной аналогичной независимости придете к нам в ближайшее время. И bit će nam drago, ako se uskoro realizuje и бизнес misija privrednika Republike Srbije kod нас. Ну и последнее, что могу сказать, что Республика Сербия, специфика Республики Сербия и вообще Уральского региона, они очень подходят по производству, по направлению машиностроения, металлообработки, сельскому хозяйству. То есть там друг другом с чем поделиться и в дальнейшем работать совместно. Хотел бы еще на краю докажем, да, специфика privrede i privredne strukture Srbije sa jedne strane i Čeljabinske oblasti, to jest Uralskog regiona, veoma su komplementarne, tako da ja mislim da može da dođe do veoma dobre saradnje u oblasti mašinogradnje, metaloprerađivačke industrije i poljoprivrede. Tako što ja uvjerujem što takvi sjeć nada se sjećesti razvijevati i podježavati. I mislim da ove veze treba zaista svesrdno podržavati i dalje razvijati.